Zovem se Armin Mešanović, dolazim iz Velike Kladuše. Dobro, godina imaš koliko? 22 godine. Dobro, pjevaš narodnu? Narodnu i zabavnu. Ja, evo si još, znači veselo smo počeli, tako ćemo i završiti, jel tako? Tako. Ali nećemo sad završiti, kasnije ćemo završiti. Ali idemo od ljubavi do mržnje, ima tako malo, toliko malo ima tebe do Kaptona. Od ljubavi do mržnje ima tako malo, ja bih teo da me mrziš najviše na svetu, ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu. Ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio barna ruža u buketu. O tuge ću za tobom za noć da ostarim, sve su moje nove pore, tvoji putevi za njim. I ne bi jedan trag u snegu za mnom ostao, baš toliko sam bez sebe dušo propao. O tuge ću za to... Propao sam ja, ali ti mi. Hvala tebi puno. Prvi karton u Bihaću, vjerojatno je to ono zbog čega si došao, je li tako? Pa to mi je bio prvobitni cilj, dakle za audiciju. Dalek put sam prevalio. Odakle si došao? Rođen sam u Goraždu, živim u Velikoj Kladuši, tako trebalo mi je neki sat i pol vremena. Plus sam čekao ovdje 2 sata i...